Ajde. Jesi ljepša. Gospođo, molim vas da vas pitam samo jedno pitanje. Kakav je to osjećaj kada ste pička i po? Teško, teško je ovoga izdržati sve te poglede. Da? Ta upucavanja, te ulete, to je strašno. Ali vi ste po cijele dane skupa, kako to da vi doživljavate nekakve ulete? Pa, nisam baš cijela reći. Sjećam kad idem do tebe i vraćam se od tebe. Sad se događa stranje. To je velika ulica, da stigne se puno toga desiti. Eh, kurado. Ne, mogu li te poljubiti? Mogu li te poljubiti? Ne, ba znam ja najveći ulet. Koji? Ljubav je taj od tebe. Jel ti piješ? Jel ti piješ? Jel ti voliš piti? A rekao si da se nije svidjelo to? Svoje, pa nije, ali nekako sam shvatila draže svega toga. Znači da. Da. Najbolji ulet je da sumiramo, jel ti voliš cugat? Jel ti voliš cugat? Jel bi ti došla da se skupa na cugama? U biti nije tako loše. Zdravo si mi za to mjesec dana, zapravo je ulet fantastičan. Pa, ulet je fantastičan, najmo se mi zajedno. Pogotovo za nekog ko voli cugat. Ajmo se nalazi zajedno. Ili ja tražim nekog s kim ne mogu cugat, ne. Nego ne s kim mogu. Tako. Znači ulet je kakav? Fantastičan. Ko je ljepši od tebe? Ja. Ne, nitko, nitko. Niko nije ljepši od mene, ali tako, bravo, Marko. Ne, rekao sam ko je ljepši od tebe, Rekao sam ko je od mene, ti si rekla prvo, ja imam se izvukla. Ne, rekao si ko je ljepši od tebe. Maco, godni sam od tebe, žao mi, ne mogu ti ne, ti pomoći ništa. Nek se ljudi protivljeni, daj da se snimim, daj da se snimim, ajde, stavimo, moju majicu. Hoćemo njih pitat. A naravno. Ajde pitaj. Mene znaju. Šta se znaju? Ovo je on. Da, to je ljepota. A ovo sam ja. Kako si uobražena, ne uobražena, kako to volim, daj da se vam pustim. Itak, znam da nikad to nećeš shvatiti jer si egoista, ali fakat sam govorio tebe i možeš ti jebati. Itak. Ajde, pozdravi. Ja sam njegovao.